Znači, hoćeš da raskinemo, a? Ej, nemamo šta da raskidamo jer ništa nismo ni počeli. I ostavi me na miru, čoveče, kafu pijem s kim ja hoću. A, tako ti, ko ti pane, bez ikakve selekcije, a? Ma izlazim s onim koji mi se dopada. Điki! Tišina, molim! Kolega, molim vas, sedite normalno. Dovisilo se jedni trema osnije na ravni pojas. A drugim? A drugim na ovo ovim osnije. Ko? Znači, ja ti se ne dopadam, a? Tačno. Na osnovu kojih kriterijuma, a? Jedna kafa je sasvim dovoljna, mi se neko ne dopada. Karlica, kolega, Karlica. Ako ti se nijesam dopao poslije prve kafe što si na drugu izlazila? Ta druga ti je bila Sikter. Sikter kafa, Điki? Jeste. I nemoj da me zoveš Điki. Šta radite to, kolega? Kakvo je to muvanje? Dođite ovam. Ko, ja? Vi. Što? Dođite slobodno, priđite. Pomozite vašem kolegi. Kako da mu pomognu? Ovdje imate tanjir kostiju. Kakve kostiju? Na što vam liče ovako na prvi pogled? Na prvi pogled? Liči na tanjir u studentskom restoranu. To su karlične kosti. Pronađite ilijačnu i pokažite je vašem kolegi koji je malo zalutao. Šta je to? Ovo ti je ilijačna kost. Pokažite je da svi vide. Ovo mi je ilijačna kost. Vi, koleginice. Ja. Kažite, šta je ovo vaš prijatelj iščeprkao? Je li to ilijačna ili neka druga kost? To je repna kost. Vaš prijatelj se uhvatio za rep. E. Ilijačna kost izgleda ovako ako niste znali. Pa znao sam. Ali ste joj zaboravili. Normalno, ja sam absolvent. Šta ćete na mojim predavanjima ako ste absolvent? Privatni poslovi. Uvijek mi se usta osuše kad treba da odgovaram. Privatne poslove ove vrste morat ćete završavati izvan mojih vežbi ako mislite da položite ispit. Ja uopšte ne znam ko je kolega. Điki, čekam te, ništa ne brini.